Kako ide batagoja? Nema, kad zna čovjek. Dobro, vreme je idealno, plus 40. Nema vetra, nema ništa. Kako ste zadovoljni ulovom? Prezadovoljni. Ipak nije bilo, kako je rekao Čika Miki. Lepa. Ima jedno 10-15. Koliko je uvatio ovaj mali Zukić? Zukić, 20 komada. Op. Je li vam je batagojo? Batagoja, peče na jugu. U seks?